kefovati. Okej, evo sam Flow želi da ide prvi i da zgazi Mičketa. Da li će se to desiti, vidjet ćemo u četvrtfinalnom okršaju. Gde si Mičke, rolaš pičke, vidi kakav sam, došao si iz Irske, kakvi su dredovi, ajde beži. Vidi mali, idi kući, diskove reži, pazi, ti sve radiš tako, ovako na debljinu neću da te gazim, jer ćeš onda da mi vratiš. Ja znam te cake jer sam iz stare Kajle, vidi, neću da te prozivam, došao sam ovde da izdominiram, ratatatata. Neću tebe, ja hoću onog baca, ovog malog što mrda buljom, on mi je najjači, on mi treba da dođe gore da se rokamo tebra, ti si mi nebitan, makni se sa scena. Idemo, to je bio Flow. Mičke će uzeti mikrofon, ostaviti pivo. Sranje ti je ime, zašto brate Kenja, što se zoveš Flow, kad ga nemaš? To je tako, yo, debeli polovi matrom, yo, nije me betlovao, neću ja ni njega, nego ću samo publici da kenjam. Mogu da vas impresioniram, ili da ustavu big boy poziram, ili da kažem da ona ima crnu majicu, ili da ona riba ima lepu majku, jer sam je vidio juče, yo, MC-je ne tučem, yo. Izvinite što sam se pogubio i nema veze ako sam battle izgubio, hvala, yo. Izvinjavam se, ajmo aplauz za MC-je, molim vas. Samo da kažem nešto. Ovo je MC battle, znači poenta je da se MC-evi pasaju. Brate, nije. Znam, ali za sljedećeg, nemoj da ponavljam, znači, sljedeći MC-evi battle, automatski diskvalifikacija ko se ne bude battlovo, tako da idemo. Ajde, publika neka glasa. Ajmo publika za Mičketa. Mičke, drži pivo Mičke, a publika za Flow. Dobro, sad će Arafat dati svoj glas. Mičke, brate. Mičke. Evo i to je potvrdio Mičke prolazi u polufinale, ajmo buke za oba takmičara. Ajde,